Gdje ste, dragi superhumani? Zašto je trajekt prazan? Zato što smo na Jadroliniji. Stigli smo na Lastovo, a Lastovo je najudaljeniji ostrov u Jadranskom moru. U isto vrijeme najlepša priroda, najzelenije itd. Dobrodošli u vlog sa Lastova. Kupili su šah da budu još veće dede nego što jesu inače. Evo je ekipa, to je to. Ima nas desetak, prava ekipa, kompaktna, ali odabrana. Čuje ti se nešto, vrate, u toj... Najbolja torbica na svijetu. Moja torbica. Za prčenje. To ću napraviti na polju. Indici, a? Ne, Azerbejdžan, Alžir. Pa i to su indici, valjda, vrate. Tandor peć. Pandur? Tandor, ne pandur. Ništa s pandurima. Halo. Šta sad? Ništa, to su naše braće. Nisi ništa rekao, a? Velika sličnost aviona i trajekta je u tome što čim stigne, ako ti treba još 20 minuta da izađeš, odmah svi ustanu i stanu kod vrata. I frka je realno, treba stići prvi do vrata. Onda ćeš prvi da izađeš 10 sekundi ranije nego drugi. Kako, vrate, to? Uzeše mi sve torbe, ja kao sad ću ja šmekir te 6 torbi da se skombinam. Gleo, svi po torbu, samo ja nemam. Nešto je tu čudno. Si Ante, prijatelju, još samo trajek da uzmeš, brate. Ovi pravi. Još samo, ma ja idem s tobom, brate. To moja mila, ba, oslobodi me kad su ne plavi, naj. Ante, prvak stare Jugoslavije u Tetrisu, vidi kako slaže, brate, mili, šta je ovo? Zašto stare Jugoslavije, frajer? Da, zato što nova ne postoji, brate. Sad je mi pravimo, brate. Stara je bila ona, druga. Ovo naše druženje ti je nova Jugoslavija. A to, jel? Po lepo, lepo, lepo. Ako treba i uraditi inspekciju, lepo, kažem. To i zaleta, moraš iz dvokoraka, ajde, opa, krk! Miličiće, yeah. Da li si video da je Ante prvak stare Jugoslavije u Tetrisu? Kako je složio se ovo? Molio bih te da ne šprdaš Milki, to mi je rekao te pitan. A tako ti je rekao, šprda? Da. Da ne snimaš naše disanje. Ti ga sprdaj. Nema snimanja disanja ovoj godini. Da, imali smo komentare prošli put, vidiš da vam radio. Postali ste poznati zbog onog pajserizma, vrate. Što sam gledao. Znate da su pitali svuda za vas, majke? Banja Luka kaže, gdje su ti ona dvojica? Gdje su oni disači? Gdje su ti ona dvojica? Jesi, Jasmire, i kako izgleda na prvi pogled? Top. To mi reći. Smo kući da... A, ova vrata su nova. Kucni, Miliću, kucni da proveriš. Znaš kao. Daj ovo za ovom. Pa dobro, ostalo je manje više po starom. 4 ergometra, polica, remodelovana. Ovo ti je klasična ona srpska. Opa! Šta je ovo, bro? Ali umetnički. Nije to kao ona iz buseva jugoslovenskih, znaš ono. Ovo nije baš za tegove, ovo je više za čekić pravi, ono, da čekaš. Ekipa već spremna, čovječe, šta je ovo? Svaka čast, to je to. Prvi godina uopšte nismo trenirali na samom početku, nego smo bili u fazonu kao aj šta sutra ćemo lagano, ali onda sam provalio da je mnogo bolje da se ljudi odmah napiju slane vode, odmah da se oznoje, odmah malo da se prilagode i onda naš kad sedneš na večeru ko da si ovde već 7 dana, bukvalno taj fazon. A za početak moram ja da se bučim, jer tako sve počinje. Počinjemo! Ajmo ljudi! E pa dobar dan! Dobrodošli na Lastovo! Ovaj uvodni govor se upravo završao u trenutku kad je počeo. Možete ući i neka svako uzme dve ove ovako kocke da može na njih posle i da legne i sve ostalo tu se na vas ne strah. Kada budete završili isto tako provučete kroz vodu, vratite ovde. U suprotno mi moramo sve da vratimo prvo stranu. Kapularno, dakle samo lopatice i onda 10 jedna, 10 druga po dijagonali, pipaš drugo rame. Bravo, bravo.
gotov prvi deo, ajmo, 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 zaleći se. Dakle, žuta, pazi da vas ne zgazi čamac. Idemo, udaraj, udaraj. Svaki godin je isto, brate, ovo mi je najdraža stvar koju radimo. Gde nije, brate? Kako je ovo, brate? Moj brat, moj brat. Jedino što neće treniram, ali mi nije brat što neće trenirat, što neće trenirat. Ne mogu, ne mogu, ne mogu, bojim. Na frku, na frku. To, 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 to. Idemo, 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 idemo. E, i ovo je ono što sam vam pričao, ranije smo ih puštali, kao dođemo ovde i onda lagano, ljudi ostanu obučeni u civila, bukvalno, i dođu u restoran, nacirkaju se, ono, ništa ne znaju do sutra ujutru. Ako ih odmah pustim, brate, odmah ih, ono, nalijem slanom vodom, na šta bude? Domaći su, evo sad kad izađu, domaći su. Miličiće, dobrodošao, brate moj. Najslađi dio, ovaj prvi dio. Da, svima sam rekao dobrodošao, samo tebi još nisam. Brate moj, hvala ti što ovo postoji. Dobri ljudi, sad smem da pričam, sad više niko ne spava, to je to, počelo je, vidite i sami, ja sam se spucao malo jače. Uvek volim ovde da odradim jak doručak zato što čekaju palačinki. A onda je ekipa, ono, svako da uradi nekih svojih 60% recimo, da možemo im popodne da treniram. Eto, tako to ide za jutro, a sad smo zaslužili palačinki, bez krivice. Šta je u stvari najbolji deo svega ovoga? To što stvari postanu jednostavne, nije više ono komplikovano, ustaneš, pa ideš ovde, pa radiš ovo, pa radiš ono, pa se spremaš, pa ne znam nija. Samo ustaneš, brate, onako bos, kreneš da treniraš. Sve ti je servirano, a opet si aktivan čovjek. To je ona razlika između aktivnog i pasivnog odmora. Pasivno od čega ti u stvari opet treba odmor. A sada, palačinke. Da. To je to pravo na palačinke. Amala. Ne, na Lubenicu. Dobar, ajde. Eto, ljudi, zato je bilo tako treninga jutros. Da zaslužite palačinki. Bez toga ništa. To je to. Grad Lastovo. Mesto od 500 stanovnika. Specijalno po ovim dimnjacima. Viš onaj dimnjak tamo? E, to je to. Znači, nekada davno, kad nije bilo Ferrarija, onda kad hoćeš da parkiraš Ferrari ispred kuće, pošto Ferrari ne postoji, ti napriš što veći dimnjak, što nadrkani. To je to. Uvek koristimo prvi ili drugi dan da pokažemo malo ekipi Lastovo. Ovo je stvarno magično, sve je ostalo kameno, sve je ostalo onako nerazvijeno. Šteta što nema više ljudi, ali što je tu je, lepo je. A ima neko zadovoljstvo kad osvojiš tako vrh, jel da? Ja ne znam, ja nisam neki profesionalac što se hajkinga tiče, ali eto, svaka čast svima koji su trudni, a došli su gore. To je baš mekerski. I svima koji se osjećaju trudno, aj sad. Stigli smo. To je to, idemo. Najgori deo, ja mislim, tog hajkinga i planinarenja je što kad stigneš, realno, jedina stvar koju možeš da radiš, kad malo izblejiš gore da ideš dole. I to je baš loše. Sve na kvadricep. Ali dobro, to je taj sport, ne znam. Ko planinari neka napiše. Jel ima neki drugi način da se siđe dole, a da se ne siđe dole. E, fora, prilikom kasnijih kampova,
ovi plodovi ovde izrastu, ovi žućmeni iz kaktusa i onda se ljudi napale kao jedu ih, jer stvarno jesu jestivi. Ali imaju najtanje moguće iglice, bukvalno, koje ti se prvo zabiju u prste, onda i u jezik i onda ih vadiš sve ostale dane. Tako da u suštini, posle ovog hajka, na svakom tom nekom u septembru kampu, dešava se da se svaki dan spominje plod kaktusa, kao tu je šuvek. Samo noktima jače za grebi. Sad se zubimo uvati za tu travku. Ne snima. Ako se popneš, bit ćeš poznatiji nego familija. Ako padneš, bit ćeš poznat kao familija. Zamisli, padneš ovde i složiš se samo u ovoj kanalčić. Ajde. Retko sam se ovoliko radovao, malo smo se izgubili. Retko sam se ovoliko radovao da vidim školu, osnovna škola. To znači da smo došli na mesto gde se bleji. Uz malo sreće, ekipa je još tu, nije otišla bez nas. Probaj na trkača. Si gledao Matrix? Na trkača, ko Neo? Stani Neo. Nemoj da izlaziš napolje. Baš si ozbiljan u poduhvatu. Tako i deluješ. A znaš da ljudi nisu ovde? Dakle, ovde, tu se sedi inače. Tu je bilo mjesto okupljanja, tu je bio lep vrt, hladovina i sve ostalo. A nas dvojica koji smo se izgubili, realno sad ćemo šipćimo kući. Ja ti misli da je bilo nešto otrovno? Baš me srbi kao. Ali dobro, veliku si stvar napravio. Da, za čovječanstvo. Baš to. Brate, ta usklađenost je na nivou bezobrazluka, moram ti to reći. Moram ti to reći. Sa sve superhuman majicom. Stigli smo određeni rezultat. E, baš tako, u preduzeće i sad možemo da uživamo u isti. Šorca, možda sam ga sjeva. Nema se. Znaš kako ide to sa krajem treninga, početkom oporavka. Vidiš to? Vidiš to? Znaš zašto je skraćenica UZ? Usklađenost s dezenom. Zapamti to, usklađenost. Evo nas na kraju dana broj 1. Tek jedan. E, to je ovde fora. Što svaki dan od prva tri prođe jako sporo, sve je novo, a onda, brate, ide brzo. Na kraju svakog dana ide čaša vina. Ovo je jedino mesto gde pijem vino u životu. Miličiće, a zašto ti ne uzimaš sa svog stočićega? Ja sam premjestio na ovaj stočićeg. A onda mi je drago, ti znači, ti sediš ovde. Sam prevelik za onaj stočićeg. Šta kaže ovo, a? Da, ovo. Aja, sine, plodovi direktno iz mora. Najlepše u vezi ove kuhinje je što hrana uglavnom dolazi odavde. Prvo malo iz metro, to je jako dobro. Bašta je iza kući. I ljudi, dan broj 3. Ovde dani prolaze vrlo brzo, ne zato što su slični, nego zato što je mnogo zanimljivo, ali onda se dešavaju ovakve, na primer, stvari. Prvom šahovskom meču u prisustvu vulgarne i bučne publike. Ajde, ajde, ajde! Tri, dva, jedan! Pravio se s tim na bodyguard! Čim je
odigrao potez, rekao jebote leda. Ja ne znam šta je zajebo sad, sad moram vidjeti. Isturi kraljecu, prazan prostor je daj for, sam. Neću. Iskristi je da, kao desnog beka, kraljec. Inače, dan 3 je jako poseban na Lastovu uvek, zato što do trećeg dana uvek ljudima bude sve novo. I onda imaš utisak da si proživeo ceo jedan život, bukvalno je taj fazon. Ali onda, taj četvrti dan kada odradimo krug oko ostrava, kad malo odmorimo, sve krene na fast forward. Kao provalili smo, navikli se, sad znamo šta volimo i nema dovoljno vremena. Pričuj mi ovo. Ima jedna stvar o kojoj sam želeo da popričam, mislim da je jako logična i korisna i o kojoj sam već pisao u jednom od Instagram postova ovih dana, bukvalno. A to je koncept odmora koji smo verovatno negde ono usvojili ili nam je nametnut ili smo negde pogrešno čuli, ja ne znam šta se događa, gde pogotovo oni neaktivni ljudi koji sede 8-10 sati dnevno i više, koji su uopšte neaktivni u životu, ne kreću se, treba da odu na odmor na 7-10-15 dana i da samo leže, drugim pravi hranu, drugim sprema krevet, sve im radi neko drugi. Oni, brate, samo leže, ništa ne rade i kao, to je odmor. I onda kad se vratiš tog odmora, ti u stvari provališ da ti treba odmor od odmora. Da treba da se aktiviraš onda jedno dve nedelje da bi se uopšte vratio, da bi se povratio u kolosek. A i ujedno razmislite malo o tome. Od fizičkog napora najbolje se oporavljaš laganim fizičkim naporom. Od mentalnog napora najbolje se oporavljaš fizičkom aktivnošću. U svakom slučaju čovjek je napravljen kao ono uređaj, sistem za kretanje i tako se treba odnositi prema njemu i onda jednostavno šta možete da uradite? Imate neke rekvizite pa ih ponesete malo na odmor pa jednom, dva put dnevno napravite sebi neku rutinicu, ono ne mora dugo da traje. Možete dosta da šetate, da plivate, možete da vozite bicikl i možete naravno da imate neku vrstu aktivnog odmora kao što smo mi ovdje na Lastovu. Naravno ne mogu svi da stignu do Lastova, ali mislim svako može da napravi neku svoju varijantu ovoga. Tako da ono, pamet u glavu i nemojte da verujete u sve što su neki drugi istripovali da je gotivno. Ja kapiram da pogotovo vama koji ovo gledate superhumanima baš i nije logično da budete toliko neaktivni. Tako da... Drugari, vreme je za izlet, a znate šta se desilo? Ladno je brat otišao bez mene. Eto, toliko me poštuje. I sad šta? Okret, bato, okret. Dobri su ovi dani kad se ode malo, pogotovo čamcem, ali ne volimo preterano da odlazimo odavde. Mnogo lepo, brate, ovde. Ivančiću, htio si da me ostaviš, brate, ovde na najlepšem mjestu na svijetu. Ja ne znam čime sam ja to zaslužio, ali hvala ti. A hoću da idem. Druže, špag možete daj. Li pomoći? Špag daj. Čega? Špag. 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 I ovdje hoće špagu da pravi, ovo je nevjerovatno. Razeru moj, jel mi verujete da 5 godina od kad dolazim ovde nikad nisam izvalio ove stepenice na koje sam se sada popeo i došao na ovo mjesto. Ozbiljna priča, a uz to može i da se skoči, ne bi bilo loše, vidjet ćemo, ne obećavam. Mala ispravka, pa brate, ako skočim ovde, pazi sad ovu foru, skočim tu, ja bukvalno moram da plivam svuda okolo, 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 da bih se vratio ovde gdje smo parkirali čamce. Znači, cancel skoka. Skoka. Vreme je, Miličiće. Ivane, možemo ući kao u lopu? Možeš. I
drugari, stigli smo ovde pred kraj videa. Šta ja vama pre svega želim da kažem? Da vam kažem da pazite dosta na to kako provodite svoje slobodno vreme, šta radite za taj godišnji odmor, kako se odnosite prema tome i da probate pre svega da budete što aktivniji, a onda i onaj drugi deo priče koji vam pričam. Bavite se nečim što volite, što vas loži, koristite slobodno vreme na to, probajte da nekako remodelujete svoje zanimanje, da to ispadne u skladu sa vašom suštinom, sa onim što vas radi, sa onim što vas loži. Ja ovde ne kažem da svako treba da radi baš za sebe i da bude preduzetnik, da bude samostalan, ali jednostavno treba da prilagodi svoje zanimanje i da se usmeri prema onome što ga loži, što ga radi. I želim da vam za kraj ovog videa poklonim dve stvari. Prva stvar, čuli ste za moj Nutrimize Me doživotni plan ishrane, skup svih alata, znanja i svega ostalog što vam treba da doživotno jedete zdravo, da jedete u skladu sa svojim potrebama, bez odricanja, bez mučenja i kako je već par stotina ljudi uzelo to kako imamo jako dobre kritike, mislim da je vreme da vam dam jedan mali deo svega toga. Naravno, ceo možete pogledati na Nutrimize Me, a ja ću ovih dana da vam zapakujem jedan e-book koji se odnosi na vitamine i minerale. Dakle, u jednom tekstualnom PDF fajlu dobit ćete sve o svim vitaminima i mineralima, gde se mogu naći, kakve nam znake telo daje ako smo u suficitu, ako smo u deficitu i još neke stvari. Dakle, sve što treba da znaš o vitaminima i mineralima, ja sam od uvek želeo to da imam, tako da očekujte to, u sledećim objavama ćete sigurno dobiti kako da dođete do tog e-booka. A druga stvar, odavno nismo pravili giveaway, tako da sad je prava prilika, bio sam u pokretu, sad sam se stacionirao i želim da vas opet podsjetim na moje drugare Dorian Yates Nutrition, jako kvalitetna suplementacija, ja mislim jedna od najboljih ili najbolja kod nas, i da vas podsjetim da oni imaju ovaj jako gotivni hit BCAA, dakle, napravljen je sa još nekim stvarima osim samih aminokiselina koje pomažu da više izdržiš i da imaš bolji performans u intenzivnom intervalnom treningu, tako da u ovom videu želim da poklonim dve kutije toga i sve što treba da uradite je da u dole u komentaru napišete kako vi zamišljate svoj aktivni odmor iz snova, šta vi radite na svojim odmorima da bi oni bili aktivni, da bi bili onako dobrog, aktivnog tela koji ima dosta cirkulacije, koje se stvarno odmori, koje pomaže mozgu da se detoksikuje, da sve bude cool. Razmislite dobro o tome, napišite nešto gotivno, ja izvlačim naravno dva moja brata od tetke iz tih komentara i to sve u sledećem vlogu, tako da gledajte vlog, pratite, binđujte malo po kanalu, a ja sam još i duži vremenski period na putovanju, tako da očekujte od mene svašta, snimit će se nešto. Pozdravljam vas ljudi, uživajte, vidimo se, ćao!